Kako te volim? Možda, možda, da, možda si u pravu. Možda, ali neću. Jer je mala sjajna, života mi i mnogo je volim. I ti si moj favorit ovde, kunem ti se. Znači, ako te neko udari na tebe, ja ću mu jebati majku, kunem ti života. Ljubavi moja. Ovo nisu laži, Mićo. Ovo nisu laži. Ne, ne. Ovo nisu laži. Mala je sjajna i mala je moj dete. Života je moga. Nema veze. Ti si jedan ja ti verujem, to dobar je lik. Ja sam mislila da si folirant, isfolirana jer si dete poznatih roditelja, ovo, ono, kao Luna, Čogani, ovo, ono, mama, Anabela, tako. Ne, ti si dobar čovjek i dobro dete i nastavi da budeš što jesi. Hvala. Ti si jedan debil, ajmo dalje, ti si jedan morončina, mrš, ajmo dalje. Tako si isto. Nemoj, stani, nemoj. Šta tuče, bro, divna, saučeš ti što sudeta za ovog morona. Nemoj. Anđela! Neka, bre! Šta neka, treba da čuti. Koga nisi do sati, Luka, nemoj sada. Čuti ga svaki dan. Čuti, bre, čuti. Zorana! Pa neću ovog morona, ovdje ne ubije. Nemoj, molim te. Zorana, ti si namazana jedna mala, jedan si sunce od tebe. Ali nema veze, namazana si.